Da. Još jedno. Tako je, da. To. Bravo, Marija. Onda... Dobro, ne znam što da radi. Ne znam što ti treba. A dobro, u stvari Možda oni ti su treba pravi. nešto. U stvari pravi su. Ja nemam pojma da radim sve što mi ti kažeš, ako, mislim, osim što očigledno ja ne radim. Udahni i zadrži vazduh te samo. Da. Dobro, to je to. Ok, ovdje su udahni.